Poštovani gledalci, dobroveče. Pratite informativnu emisiju Dan radio televizije Santos. Moje ime je Milan Đastupar, a na početku gledamo vesti koje su obeležile današnji dan. Igor Mirović obišao radove na gradskom stadionu u Zrenjaninu. Ukupno rekonstrukcija stadiona u Zrenjaninu koštaće nešto više od 570 miliona dinara, ali to će značiti potpuno rekonstruisan stadion sa slačionicama. Počelo prikupljanje humanitarne pomoći za narod u Ukrajini. Svi su uplašeni. Svi su jako uplašeni. A zamisli deca. Povrtarska proizvodnja bez pauze. Troškovi proizvodnje su otišli gore, cena saksija, cena semena, tako da i đubriva da ne pričam, to već svi znamo. Vreme sutra promenljivo oblačno sa temperaturom do 8 stepeni. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Zrenjaninu uhapsili su D.Đ. 1998. godište iz Novog Bečeja zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo, neovlašćena proizvodnja i stavljanje u promet opojnih droga. Policija je u stanu i drugim prostorijama osumnjičenog pronašla kesu sa 94 grama marihuane i vagicu za precizno merenje sa tragovima droge. Osumnjičenom je po nalogu zamenika višeg javnog tužioca određeno zadržavanje do 48 časova i on će uz krivičnu prijavu biti priveden tužilaštvu u Zrenjaninu. Predsednik pokrajinske vlade Igor Mirović u pratnji gradonačelnika Zrenjanina Sime Salapure obišao je danas radove na gradskom stadionu u Zrenjaninu. U pitanju je druga faza sanacije i adaptacije ovog značajnog sportskog građevinskog kompleksa koji obuhvata renoviranje glavnog objekta, slačionicu i tribine. Radovi na stadionu u Karađorđevom parku ušli su u drugu fazu. Ovaj projekat koji prevazilazi gradske okvire zajedničkim snagama finansiraju pokrajina Vojvodina i grad Zrenjanin. U prvoj fazi rekonstruisana je atletska staza, izgrađena su atletska borilišta i postavljeno osvetljenje u skladu sa standardima Svetske atletske federacije. Predsednik vlade Vojvodine Igor Mirović zadovoljan je dinamikom radova. Ukupno rekonstrukcija stadiona u Zrenjaninu koštaće nešto više od 570 miliona dinara, ali to će značiti potpuno rekonstruisan stadion sa slačionicama, sa rekonstruisanim tribinama, sa rasvetom po standardu za televizijske prenose za međunarodne utakmice, rekonstruisan fudbalski teren i sve ono što je neophodno da Zrenjaninski stadion ponovo u tehničkom smislu postane baza za razvoj talenata i razvoj sportskih grana, za razvoj fudbala, atletike pre svega, ali i za školski sport, jer Zrenjanin ima tradiciju održavanja i školskih olimpijada i verujem da ćemo i u tom delu sportskog razvoja imati ovde uspeha u Zrenjaninu. Ovo je velika zajednička investicija pokrajinske vlade koju realizujemo preko uprave za kapitalna ulaganja i grada Zrenjanina. Radovi teku bez problema, izvođači su elitni i nadam se da ćemo u veoma kratkom vremenu, verujem do kraja ove godine, imati mogućnost da prisustvujemo lepšim sportskim slikama iz Zrenjanina. Zrenjanin ima veliku sportsku tradiciju, posebno u delu fudbala i delu atletike. Ovde je ponikla i svetska rekorderka i svetska šampionka u skoku u dalj, Ivana Španović, tako da ovde su rasli i stasavali mnogi fudbalski asovi. Verujem u budućnost sporta u Zrenjaninu i verujem da ćemo pomoći sa uređenjem stadiona da budućnost sporta u Zrenjaninu i uopšte u Banatu bude izvesnija i bude svetlija. Ono što je takođe veoma važno jeste da ćemo nastaviti da zajednički ulažemo i u druge važne infrastrukturne projekte na teritoriji Zrenjanina i u ovoj i u narednim godinama. Sve ono što smo do sada izvodili u Zrenjaninu, realizovali smo u planiranim rokovima, u planiranim vrednostima i time smo pokazali odgovornost prema ovom delu naše zemlje. Zahvaljujući sredstvima pokrajinske vlade, realizujemo ovu veoma značajnu investiciju u sportskoj infrastrukturi, imajući u vidu da je Zrenjanin prošle godine bio evropski grad sporta, izjavio je gradonačelnik Simo Salapura.
jedna veoma značajna investicija, sportska investicija u sportsku infrastrukturu, posebno imajući u vidu činjenicu ono što se dešavalo prošle godine, to je da je Zrenjanin bio evropski grad sporta. U toj agendi Zrenjanin evropski grad sporta svakako visoku poziciju zauzimala je ulaganje u infrastrukturu i zahvaljujući sredstvima autonomne pokrajine Vojvodine i sredstvima grada Zrenjanina, dakle za ovu drugu fazu u iznosu od 250 miliona dinara od uprave za kapitalna ulaganja i u iznosu od 80 miliona grada Zrenjanina. Nalazimo se ovde i verujem da ćemo u zadatom roku imati kompletno renoviran stadion, dakle da će moći da se igraju i fudbalske utakmice i da se održavaju atletska takmičenja i takođe u noćnim uslovima. Želeo bih da se zahvalim i upravi za kapitalno ulaganje još jednom i predsedniku pokrajinske vlade na ovoj podršci i ne samo na ovoj podršci kada je u pitanju sport, nego na podršci u celokupnom razvoju našeg grada. Događaju su prisustvovali i pokrajinski sekretar za sport i omladinu Dane Basta i direktor uprave za kapitalna ulaganja Vojvodine Nedeljko Kovačević. Ukrajinka Ina Sučkova, koja živi u Zrenjaninu, organizuje prikupljanje humanitarne pomoći za narod u Ukrajini. Njena porodica je tamo i kaže da su svi jako uplašeni i da se ne zna da li je gore danju ili noću. Neki su uspeli da pobegnu, međutim oni što su ostali prolaze pravi pakao, kaže Sučkova. Ruski napad na Ukrajinu traje već nedelju dana. U medijima i na društvenim mrežama kruže snimci rata krvavijeg nego što se očekivalo. Osim Kijeva, bombardovana su i okolna manja mesta, a svaki dan raste broj žrtava. Ina Sučkova je Ukrajinka koja već nekoliko godina živi u Srbiji, u Zrenjaninu. Njena porodica i prijatelji su u Kijevu i ona svakodnevno strahuje za njihove živote. U Kijevu, glavnom u gradu, tamo mene majka, tata očuh, zato što moj rađeni tata, on na granici s Moldavijom, a tamo bezbednije, u Kijevu baš strašno. U mene tamo i prijatelji i rodbina i baš u toj vatri. U ljudi tamo prosto sada nema života i oni ne znaju na kojoj planeti one uopće nalaze. У мене другарице, я їючи з ними дописувалася, я провіраваю своїх на дан по два пута. Уютру і увечі. Уютру, як пройшла ніч, а увечі, як пройшов дан. Далі пуцаю, далі живі, далі іма пара, далі іма храна, далі іма вода. А за те, що майка моя і тата налазять установами, німа нема де да сакриються, не мають ні подром, ніщо, вони живуть на спратовіма. А вони налазять у различних районах Києва, вони не живуть заєдно. Район там, де майка, він більш опасен, там вище пуцають, там вище йде бомба, але за ньому засада своє добро. Другариця, яка живала поряд неї, успіла да побігне з породіцем на село. А тата све у реду, являється мені, каже, сада тихо, але очікуємо сваку секунду. Kako Ina kaže, uvedeno je vreme kada ljudi ne smeju da napuštaju svoje kuće. Može da se ide do prodavnice, ali na sopstvenu odgovornost. Nikad se ne zna kada se mogu desiti pucnji ili kada bombe mogu opet pasti. Aktivni su volonteri koji namirnice donose na kućne adrese, isto tako dele i humanitarnu pomoć u vidu hrane. U bankomatima nema novca, može se samo plaćati kešom. Svi su uplašeni. Svi su jako uplašeni. А замисли деца, мої другарице, кої імаю децу, деца, кої імає 7, 8, 10 година, кої свесні, і ти німа не смеш, де покажеш свій страх. Розумеш? Моя другарице хоче да вічі, а не може. Вона йде окупатило, сакриється і тихо плаче за те, що вона не зна, що донесе ній следечий сад. Другі мої другарице у ніховому району яко пуцають. Вони із купателя не ізлазе. Далі є горе ночі чи дані? А ти не знаєш. Ти не знаєш. Далі більше нападають ночі чи дані? Наравно, веч неколіко пута, ячих момента було у 4-5 утро. Так, кад люди наймані очікивають. Там усе промишлено, розумієш? Мостове, найвище мостове.
Sada otišli civilni rajone, zgrade. Danas bio bacana kao snaряд bomba na rajon gdje žive ljudi, gdje prodavnica, gdje parking kola. Danas sinoć, ujutru ili sinoć, porad Kijeva, jako razbombardovali jedan mali gradić koji štite sobom Kijev. I jedan i drugi, ide okružno ovako oko Kijeva. Pored prvobitnog šoka i tuge koja je obuzela kad je rat počeo, Ina je shvatila da samo ako je ona dobro, moći će i njima da pomogne. Prvo, ja svaki dan šaljem svojim prijateljama na kartice pare. To ja znam zašto ja im šaljem, zato što oni, ko zna kada oni dobiju neku pomoć, da? Ali u njih deca. Ja sa svog ličnog računa im šaljem koliko mogu, tamo, ovamo, jedno i drugo, znaš. Od, danas ja odlučila, danas mene kontaktirala jedna žena iz Zrinjanina, što oni skupljuju pomoć u Zrinjaninu, što dođe čovjek iz Novog Sada. I ja odmah otišla prvo skupljujući sve što potrebno po spisku i javila na storiju na svojoj ličnoj, na stranici svoje u Instagramu da ko hoće može isto pomoći, a potrebno sve. Sve, zato što ljudi život u podrumah, gdje to sakrivljene, tamo hladno, djeca spavaju na podu, razumeš, nema hrane, nema grejenja, potrebno sve. Čebe, jastuhi, garderoba, sve, razumeš. Ja danas vidjela čarape u Maksiju na akciji, ja sve oko vzjela velikih brojeva i kupila, razumeš. U mene ujutru na računu bilo 70.000, ostalo se 30 i meni nije žao, razumeš, koliko je moći ću, toliko dam sve. I ljudi koji hoću da dođu do Srbije, ako mogu, ja svih primam i svim nađem mjesto poslu i to sve što mogu da pomognem. Ot. I ljudi danas već kupili, donele i hranu, i pelene, i garderobu, i sutra će donositi do mog salona u Brigadira Ristića, razumeš? Mi mislili s mužem, može i znajemo mog deta od neki pored lokal, postavimo neko radno vreme, znaš, kad ljudi mogu donesti, ali mi još tražimo, za sada tamo. I još u jedan trenutak ja ne mogla da radim apsolutno. No prosto ja, kad vidjela jedne vesti, ja morala otkazati odmah klijentov, znaš. A posle ja pomislila, ako ti nećeš raditi, ti nećeš imati pare da pomogneš, razumeš? I sada ja maksimalno uključena u posao, da bi zbog svoje zarade ja mogla da pomognem ljudima. Planirano je da se sakupljena humanitarna pomoć za Ukrajinu odnese u Ukrajinsku ambasadu u Beogradu. Svi koji su u mogućnosti i žele da pomognu narod Ukrajine, pomoć za sada mogu odneti u ulicu Brigadira Ristića B4L2 u Zrenjaninu. Povrtarsku proizvodnju pojedini proizvođači tek treba da isplaniraju i počnu dok ona kod Balinta iz Mihajlova uveliko traje. Rasad proizvodi za sebe i za stalne proizvođače koji kod njega kupuju već decenijama. On ima od prošle sezone zelenu salatu u plastenicima, a u pojedinima se uveliko nalazi i rotkvica. Nova povrtarska proizvodna godina uveliko traje za pojedine proizvođače, dok se stara još uvijek nije završila. Mi već, odnosno ja već godinama radim, proizvodim rasad sebi i imam već dogovoreno kome treba da isporučim za plastenike, a i na otvorenom polju, tako da sad sam krenuo tamo 1. februara sa setvom. Sad lepo, izgleda da je lepo nikla, tako da planiram za 7-8 dana da pikiram paradajz, pa treba da isporučim tamo početkom aprila da isporučim ljudima. Tako smo se dogovorili i ja računam da ću sve to ispoštovati što smo se i dogovorili. Preko dana je dosta toplo, a noću, boga mi, i hladno. Tako da ima i grejanja, ima da pokrijemo sa grilom, posle treba da skinemo, ima tu dosta posla sad. Proizvodnju rasada Balint radi već decenijama za sopstvene potrebe, ali i za druge povrtare. Evo radim paradajza, ću imati nekde oko 20.000 čaša. Onda imat ću paprike, isto tako jedno 30-40.000, i celera, praziluka, plavog patlidžana,
tako da to uglavnom povrće što ide za plastiku. Kada je u pitanju cena rasada, da li se ona razlikuje odnosno na prethodne godine? Pa to ćemo videti, to formiramo cenu, jeste malo troškovi proizvodnje su otišli gore, cena saksija, cena semena, tako da i đubriva da ne pričam, to već svi znamo, tako da ja mislim da i mi ćemo morati malo da podignemo cenu za 10-20%. Koliko je bilo ranijih godina? Pa prodavao sam po 40, po 50 dinara, to je paradajz, i prodavao sam papriku od 25 do 40, zavisi cena semena i koja količina je u pitanju. Neizvesna krajnja cena povrtarima kvari planove i računicu. Ipak, Balint ističe bitnu prednost. Ja i dan danas tvrdim da kvalitetan proizvod još možeš da prodaješ, ali moraš jako puno da radiš i tvoji kupci da znaju da si to ti proizvodio i čime si tretirao i kako si radio, onda nema problema još što se tiče prodaje. Mada je teže nego pre ranije, to moram priznati i ja. Koliko će biti skuplja proizvodnja ove godine, da li, u procentima, da li se to već sad zna? Pa ja sam rekao, otprilike 20-30% će biti skuplja proizvodnja nego prethodnih godina. Sad ćemo videti i gorivo, sad ćemo videti još cenu đubriva. Seme je otišlo negde 10, negde 20%, tako da biće skuplje sigurno. Tokom cele godine Balint ima isplaniranu proizvodnju. Pa jeste, ja sam imao ove godine, sam ispraznio 3 plastenika od salate, onda imam 8 plastenika rotkvice, što je posejano, to planiram tamo od krajem marta pa do 1. maja da imam rotkvice, to ćemo videti sad ako bude vreme kako treba i radne snage, onda ćemo sve to odraditi kako treba. S obzirom da ste više decenije u ovom poslu, da li se izdvaja neko povrće da je traženije u odnosu na neku drugu prethodnih godina? Nema pravila, nekad na primjer traži se paprika, nekad traži kupus, nekad karfiol, sve zavise ponuda, potražnja diktira cenu, a najbolje da radiš sve ono što znaš da radiš i onda negde imaš zaradu, negde možda imaš gubitaka, ali sve u svemu dobro je, nije tako loše, ali nije ni tako dobro. Manje ljudi u Mihajlovu se bavi povrtarstvom. Meni se čini da ovde u selo, u ovoj ulici, dvojica smo ostali proizvođača, a pre 15 godina bilo nas 20, onda ne treba ništa da kažem, onda sve znate i sami. Kad nema, jednostavno nema radne snage, ovi mlađi ovo ne rade, a stariji ne mogu da rade, tako da to je to, to moramo prihvatiti, to što imamo i to je to. Da ja ću raditi, ali posle ne znam, nijako od mene nema, ne vidim ko će raditi dalje. Tokom jedne proizvodne godine Balint na otvorenom radi kupus na 2 jutra. Ima 16 plastenika od 250 kvadrata i 5 manjih od 150 kvadrata u kojima proizvodi povrće. Izvođač radova na rekonstrukciji vodovodne mreže u naselju Ruža Šulman, firma Energy LTD, obavestila je javno komunalno preduzeće Vodovod i kanalizacija da se u petak 4. marta i subotu 5. marta nastavljaju radovi na neposrednom priključenju objekta u naselju Ruže Šulman na novo izgrađenu vodovodnu mrežu. Zbog planiranih radova u navedenim danima u periodu od 8 do 14 časova doći će do prekida vodosnabdevanja u pomenutom naselju. Super akcija. Dođi. Vikend akcija u Persu marketima. Šećer crvenka 79,90. Grand Gold 500 grama 639,90. Pepsi litar i pol. Platiš jedan, nosiš dva za 100. Brev kuglice Power Active 3x50 grama 199,90. I na internetu posetite persu.shop.rs. Ja sam Gosan Spasić, a ovo je porodica Kulić. U svojoj novoj kući. Ali spoljašnja lepota nije prava ako se unutra krije strava. Izgleda kao da je čitava kuća zaposedeta nekakvom zlom silom, a iza svega je stajao majstor Mile. Ali Kulići su cool, pa su razmišljali unapred. A Mile je samo jedno nesavršeno biće u jednom predivnom, ali nepredvidivom svetu.
Gomex. Izašao je novi broj porodičnog magazina. Preuzmite svoj besplatan primerak u najbližem Gomex marketu i upoznajte se sa fantastičnim akcijama. Šešir na krivi, lakše se živi. Vaš Gomex. Kreiraj svoju priču. Sagradi svoj dom. Merkur Komerc. Industrijska zona Bagljaš. Rezana građa. Letve. Daske. Armatura i armaturne mreže. Šidel dimnjaci. Stiropor. Lepak za stiropor. Gips ploče. Lepak za pločice. Praktična Kraft Master vrata. Sve za vaš budući dom. Merkur Komerc. Gradite sa nama. 9. januara BB 515-910 i 515-930. Gomex, 7 dana samo sveža hrana, od 2. do 8. marta. Svinjski kare graničar, ma pakovanje kilogram 459,99, kupus kilogram 64,99. Vaš Gomex. Napokon otvoreni. Redizajnirana optika Prima nakon dužeg vremena je opet tu za vas. Pozivamo vas da posetite vašu staru optiku. Nalazimo se na poznatoj adresi, ali imamo svašta novo. Izazivamo vas da dođete i uočite sve nove detalje, a ako u tome ne uspete, lako ćemo vam zakazati pregled vida. Žao nam je što smo bili odsutni, ali radujemo se vašem ponovnom dolasku. Vaša optika Prima. Najpovoljniji tehnički pregled. Transport Berar, Železnička 103, Stara Plinara. Sve na jednom mestu, bez čekanja i zakazivanja. Dve linije tehničkog pregleda za putnička, teretna vozila, autobuse i motocikle. Kompletna registracija. Izdavanje registracionih nalepnica. Platni promet. Baždarenje tahografa za autobuse i kamione. Transport Berar. 023 732345 062 805 1444 ili 062 805 1001. Rasadnik, javno-komunalno preduzeće Čistoća i zelenilo. Širok asortiman lišćara, četinara, ukrasnog šiblja i višegodišnjeg cveća, zemlja za cveće i razna sredstva za negu i prihranjivanje biljaka po veoma povoljnim cenama. Izaberite atraktivne kalene, četinare ili lišćare, a za sve naše kupce izrađujemo besplatna idejna rešenja za vaš interijer i eksterijer. Oplemenite svoj stambeni ili poslovni prostor svežinom prirode. Rasadnik, javno-komunalno preduzeće Čistoće i zelenilo. Svake subote očekuje vas nova vikend akcija. Posetite nas, Radnička BB, naselje Šumica, 562-107. Kandidati sa liste Aleksandar Vučić, Zajedno možemo sve, Siniša Mali, Nataša Tasić, Knežević i Đorđe Todorović obišli su danas radove na Kuli u sklopu projekta Beograd na vodi. Sada smo ovde na 40. spratu Kule Beograd, najvišom zgradom u ovom delu Evrope. Beograd na vodi je simbol rasta i razvoja Beograda, simbol uspeha Srbije. Od najružnijeg, najzapuštenijeg dela Beograda napravili smo najveće gradilište u ovom delu Evrope, gde hiljade radnika radi svaki dan. Tako smo i našu Srbiju, od zemlje koja je bila na ivici bankrota pre samo 10 godina, napravili najbrže rastuću ekonomiju. Niko nije mogao ni da poveruje da se obala reke Save, puna napuštenih, zarđalih vagona i otpada, može pretvoriti u najveći i najlepši građevinski projekat u jugoistočnoj Evropi. Nove subvencije za mlade porodice za kupovinu novih stanova obezbedit će nam da građevinska industrija nastavi da se razvija. Mladi će imati svoj dom, a naša privreda će nastaviti da raste. Novi grantovi za porodice za kupovinu svojih prvih stanova osiguraće da građevinsko tržište nastavi da raste. Teški ekonomski izazovi su pred Srbijom kao i pred celim svetom. Ali privreda Srbije je danas 10 puta jača nego što je bila pre samo 10 godina. Završit ćemo i izgradit ćemo još, uprkos svim poteškoćama koje nas okružuju, jer zajedno možemo sve. Beograd na vodi je simbol rasta i razvoja Beograda, simbol uspeha Srbije.
Beograd na rekama je Beograd koji smo dugo čekali. Kultura na rekama je kultura koju smo već ostvarili na ovoj reci kada se održao festival Beograd na vodi. Sanjati snove znači usuditi se da jednog dana i živiš taj san. Kao što i ova kula, visoka, stabilna, na čvrstim temeljima, tako i Srbija danas. Zajedno možemo sve. Udruženje građana Klaričani i Klaričanki iz Radojeva društvo je koje neguje i čuva tradiciju ovog sela. Porodica Paskulov poklonila je ovom udruženju kuću koja je sagrađena početkom prošlog veka i koja je sačuvala veliki broj pokućstva kao i samu arhitekturu prošlog vremena. Udruženje građana Klaričani i Klaričanki iz Radojeva pre izvesnog vremena dobilo je kuću na poklon, koju im je poklonila porodica Paskulov, što nam je ovom prilikom i potvrdila predsjednica ovog udruženja Milana Barać. Prvo dobrodošli, drago mi je da ste došli kod nas. Tako je, ja mislim da će ova kuća ipak biti naša etno kuća, da ćemo nju srediti onako kako smo hteli i to je to. Kako je zapravo istorija ove kuće, odnosno na koji način ste vi došli do ove kuće? Mog najboljeg drugara majka je dogledala jednu baku, ostala je ova kuća i ona je nama izašla u susret, dala nam je kuću dok se ne snađemo da je otplatimo, znači njima je bitno da ovde nekog bude, da kuća ne bude prazna, napuštena i tako. Nama to puno znači. Ova kuća zaista je imala svoju istoriju, ima i svoju budućnost, ona će zaista da nastavi da živi i da bude posećivana od ove godine pa nadalje. Ja se tako i nadam. Planiram negde 22. maja da napravimo prvo druženje ovde, tada će kao biti i otvaranje ove kuće, da nam gosti budu udruženje Klaričana iz Zrenjanina, oni će biti naši prvi gosti. To je naša neka ideja i ja se nadam da ćemo je sprovesti u... Svaka ideja mora da se i nekako podrži, a vama nesebično pomaže i opština Nova Crnja. Tako je, sa opštinom imamo jako lepu saradnju, sa turističkom organizacijom takođe, našom mesnom zajednicom iz Radojeva, tako da se nadam da ćemo i dalje nastaviti tako da sarađujemo i to je to. Ono što moram da pitam jeste da li će se služiti i da kažemo ona tradicionalna jela ili ćete ipak nekako ubaciti neku notu ovih malo savremenijih i jela koja su češće na trpezi? Ne, trudit ćemo se da ostanu ipak stara jela, da se podsete malo detinjstva i svega lepog što su ovde u Radojevu nekad doživjeli, osetili i tako. Da mogu bar na trenutak da se vrate na... Šta je to što može se naći na vašoj trpezi? Šta je to što mi danas možemo ovde da vidimo? Pa danas smo vam pripremili kiflice, štrudle, kobasice, slaninicu i tako. Onako baš jedna lepa banatska trpeza. Tako je. Za sam kraj razgovora verovatno želite da se zahvalite porodici koja mi je ustupila u kuću. Tako je, žela bih da se zahvalim porodici Paskulov. I ja se nadam da će i oni biti naši članovi i da ćemo imati lepu jednu saradnju i bit će nam lepo. Očuvanje kulture i tradicije jednog mesta nije mala stvar. Ovo udruženje hrabro se nosi sa ovim poduhvatom i veruje da će uspeti. Vi ste dodržali baku koja je živjela u ovoj kući i ovu ste kuću dali na uslugu ovom udruženju. Koliko to vama znači? Mnogo. Mnogo znači, zadovoljno. Hoću da bude poklon tako da održavaju. Neću da sam miš, oni su super. Će bude održavano. Šta žene mogu da ponude onom ko bude došao ovde, kako hrane, tako i možda nekih ručnih radova? Tako je. Mi, pošto ja vodim radionicu ručnih radova, imamo naše ručne radove, vežene, heklane, pravljene reciklaže. Svakakve radove radimo, tako da pored hrane koja je čisto domaćinska, može da se uradi svašta nešto još. Eto, ja verujem da će svi oni koji budu ovde došli imati jedan lep ugođaj i imati jedno lepo druženje. Pa ja mislim da hoće i da će svi odavde otići kao što su i otišli, sa jako velikim utiscima i ipak je nešto što je nekada bilo,
lepše nego što je ovo danas, bar po meni, a i po svim starijim ljudima koji su to zapamtili. Znate šta, najveći ugođaj i zadovoljstvo za jednu ženu jeste da izađe malo iz kuće, da se posveti drugim ženama, da se tu odigrava neko zajedništvo i to svemo vodi očuvanje tradicije što smo mi imali uvek u cilju i trudit ćemo se da to održimo. Znači, prijateljstvo, druženje, zajednički rad, ne može da bude ništa lepše od toga. Bogata trpeza izgledala je više nego primamljivo, a ukus je bio poseban doživljaj. Ljubitelji etnokulture i tradicije, ukoliko posete ovo udruženje i selo Radojevo na samoj granici sa Rumunijom, uživaće u prelepom ambijentu, ukusnoj hrani i prijatnom društvu domaćina. Boks klub Banat jedan je od najboljih klubova borilačkih veština. Zrenjaninski klub ima dosta takmičenja, a beleži i dobre rezultate. Boks klub Banat imao je niz aktivnosti u prethodnom periodu, a o tome je više pričao trener u klubu Milivoj Šojić. Boksovali smo međunarodni turnir u Beogradu, hala Rakovica u Rakovici, gde je nastupio Dario Tomić, to je međunarodni turnir na nivou bivše Jugoslavije, dolazili su reprezentativci bivših naših republika. Dario je imao dva meča, u prvom meču pobedio reprezentativca Crne Gore, zaista jednoglasnom odlukom sudio i meč je bio baš onako prilično dobar, mada se videlo i u tom prvom meču da nije to onako kako Dario zna da bokse, bio je malo utegnut, da li zbog priprema, da li nešto na psihološkoj bazi ili šta već, ne znam ja, ali na kraju jednostavno čisto je pobedio i zasluženo slavio pobedu. U finalu ga je čekao reprezentativac Slovenije, nešto iskusniji takmičar, i to je bio zaista jedan od najboljih mečeva tog dana. Po meni pobednik tog meča je sigurno mogao da dobije čak i tu statuu, odnosno zlatnu rukavicu. Odlukom sudije, odnosno preglasavanjem odluke sudije, Dario je izgubio taj meč, gde zaista mi mislimo da je oštećen. Čak šta više, lica koja su bila u žiriju su ga već zaokružili za najboljeg tehničara turnira i kažu kako, šta se ovo dešava Šojiću, kao mi ga već zabeležili kao najboljeg tehničara za pehar, kao on gubi meč, odnosno izgubio meč sudijskim preglasanjem, rekao, ne znam, rekao, zaista mi nije jasno, mislim da je čisto pobedio, šta se to desilo kod sudija, ne znam. Na kraju kada sam se i video sa tim sudijom koje su bodovale, rekli su jednostavno da zaista je namešten propust, žao im je i sve to tako, malo bez veze da kažem, ali tako je kako idemo dalje, nema kud. Sledeće što se dešavalo pored te zlatne rukavice tog međunarodnog turnira je bila Liga Šumadije, to je bilo otvorenog tipa, što znači da su bili pozvani i učestvovali su svi iz cele Srbije, bukvalno prvenstvo Srbije u malom, zaista je bilo dosta takmičara, bilo je oko 50-60 borbi, 55-60 borbi tačno, i bilo onako boksa, bilo svakakog, da kažem, nastupali smo, da kažem, u relativno podmlađenom sastavu, imali smo dva pionira, jednog kadeta i Strahinju Rašovića kao juniora. Pioniri su zaista odboksovali na nivou zadatka, mislim da su bili u elementu i čak su i skrenuli pažnju na sebe tim svojim nastupom, zabeležene su sve tri pobede, neko od njih čak boksovi sa nešto starijim, iskusnijim takmičarima, jednostavno tako nam je bilo ponuđeno, prihvatili smo, odradili smo fantastično te mečeve i super. Što se tiče Strahinje Rašovića, zaista je imao jednog kvalitetnog takmičara ispred sebe, nešto starijeg, čvršćeg momka, ovoga puta Rašović išao u dve kategorije više nego obično, kilaža je jednostavno tako diktirala, digli smo ga u 60 kilo, nastupao je protiv takmičara iz boksarskog kluba Crvena zvezda. Beč je trajao svega jednu rundu, posle te prve runde morao sam da predam, šta se desilo, desilo se to da je povredio šak u leve ruke, međutim u toj prvoj rundi zaista je bio meč fantastičan i Rašević je kod svih sudija vodio posle te povrede, a znajući da će biti zaista težak meč do kraja, ali borac je takav model, takav tip takmičara da ide napred, fajter je i sve to, predao sam meč ne želeći da ga jednostavno da ne rizikujem tu povredu, da ga ne izložim nekim dodatnim povređivanjima i tako da smo završili sa predajom. Tri pobede, jedan poraz takav kakav je na način koji se desio. Ok, šta ćemo, idemo dalje. Naredno takmičenje bokserima Banata je prvenstvo Vojvodine, a trener Šojice i pored kadrovskih problema nada dobrim rezultatima.
Gomex, vikend akcija. Deterđent Ariel, 8 kg, 1399,99 plus poklon Ariel kapsule 10 komada. Smoki 50 grama, 29,99 ako kupiš 3. Vaš Gomex. Ševo Tim, armirački pogon kod Mužnjanskog mosta. Stvarno, dobre cene i izuzetna ponuda. Obrađena armatura, uz Engije, armatura šipka R12 metara, armatura Kotur R8 šipka, armaturna mreža Fi četvorka, Fi petica, šestica, Fi 7,5, osmica, Fi desetka, binor. Sve po vašoj želji i meri. Ankeri za protivgradne mreže za voćarstvo. Posjetite nas na adresi Madrač Imre 2A u Zrenjaninu. Ševo Tim 062 196 37 42 023 533 544 063 516 514. Od autorke bestseller serijala Sedam sestara. Očaravajuća knjiga o ljubavi, gubitku i šansi za novi početak. Soba Leptira, Lucinda Riley i Vaša laguna. Gomex, 7 dana samo sveža hrana, od 2. do 8. marta. Svinjski kare graničar, ma pakovanje kilogram 459,99, kupus kilogram 64,99. Vaš Gomex. Jedno si ti, drugo sam ja, tebi je raj, a meni kraj. Ićeš na nebo, ja na dno, tako je suđeno. Mlada i lepa devojka, završila život u bazenu biznismena Žeka Gačevića na momačkoj večeri njegovog zeta, pevača Srđana Karana. Tvrdite da je inspektor Krasmanović povezan sa žrtvom? Nikola je baš loša. Hoću da znam šta je bilo. Si ti došao da bi pokvariš svadbu? Ona je došla da se vidi sa nekim. Pogledaj oko sebe. Sve su one došle kod mene. Ovo je da je svek ne bilo ko. Nema veće radosti od dece. Lepo ko san. Sve su žene iz te kuće lepe. Svi nešto kriju. Ali dokle god da kriju, ja ću da kopam da otkrijem. ITN Group. Od ideje do projekta. Specijalizovana mehanizacija za poljoprivredne proizvođače. Kompletna oprema za industriju hrane i pića od nabavke do montaže. Prerada, pakovanje i distribucija zamrznutog voća. Povećajte prihode, smanjite troškove, iskoristite moć tehnologije. ITN Group. Vreme sutra promenljivo oblačno sa najvišom dnevnom temperaturom do 8 stepeni. U nastavku pratimo dokumentarni i serijski program, a od 22 sata još jedno izdanje informativne emisije Dan. A u nastavku gledamo i vesti koje su obeležile današnji dan. Igor Mirović obišao radove na gradskom stadionu u Zrenjaninu. Ukupno rekonstrukcija stadiona u Zrenjaninu koštaće nešto više od 570 miliona dinara, ali to će značiti potpuno rekonstruisan stadion sa slačionicama. Počelo prikupljanje humanitarne pomoći za narod u Ukrajini. Svi su uplašeni. Svi su jako uplašeni. A zamisli deca. Povrtarska proizvodnja bez pauze. Troškovi proizvodnje su otišli gore, cena saksija, cena semena, tako da i đubriva da ne pričam, to već svi znamo.
Vreme sutra promenljivo oblačno sa temperaturom do 8 stepeni. Poštovani gledalci, bilo bi to sve u ovom izdanju emisije Dan. Ostanite dalje uz program Radio Televizije Santos. Hvala na pažnji, prijatno.